Opa! Ne! Nemoj mi raditi to. Gici I veliko pozdrav i dobrodošli u novi klip, tako da možemo da krenemo, znači igramo The Bridges na Mineplexu i mislim da možemo da pokidamo kao i uvek. Mislim, ne mislim, znam. Šalim se malo. Uglavnom ljudi, mislim da je vreme da vratimo YouTube rank. Znači idemo po taj YouTube rank na Mineplexu, po 50 i ne znam koji put više. Kažem, ljudi su me demotovali za džabe misleći da sam, ne znam, mislili su da mi je kompromisovan account, znači bilo je toliko sranja i onaj što me je skamovao im je napunio glavu, znači sa glupostima kako on fazon, ne znam ni ja šta je bilo u stvari, ne znam ni šta priča, majke mi. Znači on je upao na njihov Discord i oni su mislili da sam to ja i eto desilo se sranje i međutim sve je sada okej. I trebam da snimim 5 klipa kako bi mi vratili YouTube rank, tako da idemo, još ja mislim, ne znam da li ovaj, još jedan klip i to je to. Bravo, hvala ti. Na vama je da lajkujete klip i da, razmišljao sam da kupim za vas premiume i znači meni je žao, 80% vas nema premium account i svi igraju na, to je to, svi igraju na no premium accountima. I meni je žao vas iskreno i bukvalno svakome kome prati bi mu uzeo jedan premium. Nikakav giveaway, nego premium svakome da dam. Još moram da smislim način kako to da uradim. Mislim da postoji neka stranica gde mogu da kupim fazon 50 tih akauntova koji mogu samo da se igraju. Znači nemate nikakav drugi pristup sem da igrate. Ne možete da menjate ime, da menjate skin itd. itd. Ali eto, bar da igrate. Pošto stvarno mi vas je žao i vidjet ću ako budem našao tu stranicu i čuo sam da je jeftino 50 premiuma da košta možda 3-4 evra, to je realno ništa i onda ću vidjeti da na primjer da prvih 50 komentara da njima dajem premium i tako svakome, znači eto nećete ostati bez, niko neće ostati bez premiuma, svakome ću bukvalno da dam, ali nemojte još ništa da komentarišite, trebam da smislim način kako ću to da uradim. I da, nemam pojma, smislit ću nešto, ja mislim da su jeftini ti premiumi, a i verujem da ću ja vama da pomognem, pošto dosta vas mi se javlja čak i na Instagramu, da vam pozajmim po premium, to ček sam da vidim da li snimam, uopšte snimam, dobre. I eto, žao mi vas ljudi. Bilo bi dobro kad bi svi mogli da kupite preko originalnog sajta, pošto to je sigurna stranica i ne može vas niko skamovati. Čak i ako dobijete, ako vas neko hakuje, na primjer, vi imate transaction ID i vratite lagano svoj premium account. Ali dobro, nema veze, pošto niste u mogućnosti da kupite original Minecraft account, ja ću vidjeti lično da vam dam besplatno, znači svakome onako. Samo mi dajte malo vremena, bit ćete obavešteni u narednim klipovima. I to vam je to. Samo naravno oni koji imaju premium, molim vas nemojte da komentarišete, pošto imate premium, ne treba vam drugi. Dajte priliku ovima koji nemaju uopšte account i to vam je to. Samo čekajte mene da nađem tu neku stranicu pa da kupim to i lagana priča. A mi inače sada možemo da izdominiramo. Tačnije, ja se nadam da ovdje nema tryhardera, pošto meni se stvarno ne da tryhardam. Prvo zato što igram, počeo sam znači u zadnje vreme da igram samo for fun, bukvalno mi se više ne tryharda i ne da mi se to. A isto također Mineplex, mislim, zašto bi tryhardao Mineplex? Šalim se, tryhardat ću ako budem trebao, mislim, ali ja ne volim u posljednje vreme, znači ne tryhardam, mislim, kao što sam rekao. Ali ako bude neki debil koji će da mi se lipa, koji će da tryharda kao retard, onda ću biti primoran da tryhardam i ja. Ali ja se nadam da ovdje nema takvih, tako da mala bubilica. Bubi manji veći. Ok, dobro, imam Diamond Leggings,
Izgledam ko neka tetka čovječe s ovim, čekaj. Hvala. Hvala, sirena se čuje napolju, hvala ti Bože to, pa molim te pusti da snimim klip kako treba, molim te. Levi mod settings, idemo off, ne, da, ne, da, on, off, ko tetka neka izgleda mrtva, ona najvratnija, vidio. Ok, idemo mi da. Dobro, 3 minute do Bridgesa. Hvala ti Bože, ajde molim te sviraj jače, eto. Manijače. Ne, ja ne znam, uvek kada snimam mora nešto da bude, ovo je stvarno nepredvidljivo, majke mi. Ali dobro, idemo mi. Dobro, mislim da ne snimam, znači tamo cimnuo sam se žešći sada. Ok, full iron, jedan piece, kod igram UHC, jebate. Inače UHC, ja ljudi stvarno ne znam da igram i stvarno je počeo da me nervira i ne volim kad me ubije neki lik za... Hvala. Kada pobedi lik koji, ne zna bukvalno da igra, eto. Znači sve je u taktici, sve je u sreći, a ja nemam sreće uopšte ljudi, ja ne mogu, majke mi. Znači ja budem uvek full projectile, znači kapicu mrtvu, žive ona, ja da enchantujem, ja mislim da je bilo jedno, posle 5. ili 6. puta sam tek dobio protection, znači to ja više ne znam, majke mi. Takve sreće treba da, znači, M ti treba taktika, M sreća, a ja sreće nemam ni mrvu, znači, eto, bukvalno. I onda dok ja remake-am, i onda kad remake-am armor mrtvi, dobijem opet projectile, pa onda opet moram da skupljam i onda opet budem full protection. I to jedva možda budem full protection 2, dok su likovi ostali full prot 3 i možda 1 do 2 pisa prot 4 sa sharp 4 diamond swordom, nekad imaju i sharp 5 i onda ja ispušim kao debil, svi mi spamuju L i eto desi se sranje, znači eto ne mogu ljudi, ne mogu više, to me nervira jako, ali ja kada umrem kažem nema veze, u sebi opsujem šta god, samom sebi ne brinite, nisam toksik. Tako da ljudi, ja ne znam, ne mogu igrati, nema te sile. Jednostavno nek ubace ono za mene, eto, samo za mene nek ubace da budem full protection odmah. I eto, onda ću svaki put, znači, verujem da bi svaki put uspeo da izdržim do finala, pa bi čak uspeo nekako i da vinam. Ovako nema te sile, ne može. Ne može. Ok, idemo mi sada Bridges dalje. Aj, molim te Bože, molim te, pusti me da pobedim. Prvi mi je game, ljudi. Želim da pobedim, želim da vama bude zanimljivo, želim da me volite. Onako, znate. Šalim se, jebote koliko sam promenio glas ko neki debil. Nebitno, ljudi. Ćao, brate, evo ti leba. A ne može, imaš, uzao mi. Nema veze, brate, ti si prso lik, majke mi. Ali nema veze, ajde. Help, please, nije problem, brate, pomoći ću ti, pa znaš šta je. Nije problem. Sad se čuje roletna, to bože. Ovdje kod mene, znači, toliko je sve mirno, mi verujete. Znači, miran kraj, sve bukvalno ono, sve kako treba. Ali čuje se avion ponekad prođe, mačke se čuju, džukele, ne znam šta je sljedeće da se čuje. Kerovi, pa da, džukele, kerovi, to je to. Neverovatno, majke mi, znači, ne može. Nego daj brzo ja da pokupim ovdje stvari, brže. Evo mi ga lik ovdje, brate. Brate, evo, Iron Sword, dobro. Skupljaj ti to, sirotinji valja malo dati. Bow, to mi treba, može. Evo mi ga plavi lik. Zeleni, dođi! Ima supa, Ima supa, nema veze, ja neću, šalim se, hoću. Dođi. Padni dole, to legendice. Tako je. Treba mi puno strela, znači čisto za svaki slučaj ako se nađe neki debil koji leti. Mislim ima takvih uvek. Ajde ljudi, neću da ih vređam, ajde neću. Likovi su loši pa moraju leteti, ajde. Eto, tako ćemo da kažemo. Nego, 28 strela, ajde da kažemo da je to dovoljno, ovaj lik, dobacit ćeš brate ti do njega, nije problem. Ti ćeš i da crkneš, verovatno ako te neko napadne. Idemo mi na ovog crvenog. Mckman, stižeš brate opušteno, 100%, stižeš dole, hvala. Tako, ispala ti je sekira, ali nema veze. Imam 2 diamonda. Ajoj, ćao bebi.
Berserker mrtvi, beži. Ne. Pa neka je, jači je Brawler 100 puta, bre. Mala bubilica, ću, neću ići na njih. Neću ići na njih još uvek, zato što zajebano je malo. Zajebano ići u cave protiv dvojice likova koji su stekovani od mene čak. Ali trebam da ubijem nekako malu bubilicu, zato što bit će onda 2 pisa. Ajde vi sa mnom, momčići slatki. Evo, ubit ću ovog lika za vas, pa vi uzmite stvari, podelite onako ljudski. Nah, bu 6. Ajmo, brate, naleti mi. Naleti. Padni dole, bre. Tako je. Samo mi ne dođe s leđa neko i to je to. Ćao, mico. Izvini, brate. Ovo će biti možda teško. Možda zeznuto. Ko zna. Če idemo kako je stekovan ovaj. A mica mala. Okej. Če mi ne dođe neko s leđa, to će biti onda zajebano. Lik izađe, hvala ti, hvala, još sam se uplušio. Nema veze, idemo mi gore. DX Stroyer, mislim da oni idu na njih, tako da to će biti odlično da uletim na clean up, tako je, oni se fajtaju. Idemo. Dođi, brate, mala bubilice. Hvala si šo lik dole, ja. Pa gde si, be ti meni? Dobre. Bitno je da... Ali vidi lika, ko je postavljao taj TNT? Pao si, ja mislim, ali nisam siguran, brate. Tako je. Penje si ti gore. Valjda mi neće niko skočiti dole. Bacio sam diamonde. Diži se. Mislili ste? Nema, bre, nema. Znači, igram dok ne vinam i dok vama ne snimim za klip, tako da idemo dalje. Hvala ti, Božino moja, puno ti hvala. Ja ne znam da li vi ljudi čujete ovo, ali upravo mi prolaze cigani sa starim akumulatorima i tim ostalim govnima. Ja ne mogu više, majke mi. Ne mogu lepo ništa uraditi. Evo sad crkva zvoni. Pomolite se da pobedim ovo, molim te. Svašta se dešava u proteklih 5 minuta, znači ovo prođe mačka, crkne mačka, zgazi je auto, laje džukela, zvoni crkva, prolaze cigani sa akumulatorima, onim prodaju su, ja ne znam više, ali je dobro, ajde neka. Šta će dalje biti, čekamo mislim. Da, sad će avion, ja se izvinjavam. Kao da sam na pisti neko, eto. To Bože, aj pogini. Mislim, ne ti Bože, nego... Sebi sam rekao, izvinjavam se. Pa vi gde su zapali? Da Bog da se raspali, vidi ovo. Evo džukele, to je to. Ja ne znam da li vi čujete. Eto, da čujete, vi bi umrli. Mislim, vjerojatno čujete, možda čujete, nemam pojma. Što je bukvalno mirno mesto gde ja živim. Mirno naselje, sve normalno, nema nikakva magistrala, ništa. Ali ovo, niko ne bi rekao, ali dobro, to je sve normalno kod mene, pošto znate i sami šta sam ja, bakćuščina, ne može niko da me pređe u tome. Tako da, jebi ga. Eno, dajmo da još tamo. Skupit ću iron. Ne! Bukvalno su ovako isto i diamondi stajali, možda se pretvorili u irone. Ne bi me čudilo. Pa gdje si ti meni? Gdje si, bebi? Vidi ga. Ćao, mico. Ćao, brate. Please, Bože, znači, please, pusti da stignem centar ponovo prvi. Molim te, Božino. Joj, Božino, nemoj tako. Molim te, Božiću moj, eto. Ima li koga? Nema, to, Bože, ajmo. To, uslišio si mi molitve moje. Molio sam se za ovo noćima, ajmo. Ja sam crveni, može, brate. Ti, imam mi ga zeleni, dođi vam. Dođi. Ajde. Joj, nisam stavio supe, Bože. Dobro, ovo je mrtav. Dođi sad ti. 1, 2. Hvala, nemam bow. Što nemam bow? Ajde, dođi ti. Hvala ti, Bože. Vidi ovo. Da li je realno, majko? Da li je mogu? Šalim se. Ajde, dođi vam. Nemoj bežati, brate, nemoj bežati. To.
Opa. Ne! Nemoj mi raditi to. Oh my god. Molim te, nemoj da crkneš, Ivane, molim te. Kako? Ne! Mislili ste, a? Rekao već, dok ne vinam za vas, nema toga ništa. Točno ne prestajem. Znači, klip traje od 2 sata, ja neću, znači, eto, majke mi. Ali igram na mojoj omiljenoj mapi, tako da moram da pobedim ovdje, eto, moram. Znači, eto, vidite na kakve ja glupe načine crknem. To, bože. Spasi me, spasi me, spasi me, spasi me, spasi me, spasi me, pomozi da vinam, pomozi da vinam, pomozi da vinam, pomozi da... Šalim se, ne treba mi pomoći tu, samo ću vinuti. Kako znam i umem. Spreman sam na sve. Šta god da se dogodi. Bravo, brate, evo ga, lik skamuje. Skamuje! Kampuje. Skybase-a. Šta već sam htio da kažem. 2 diamonda. Daću nekome. Kao poklon ćeš ti. Evo ti mukice, evo. Nisi tela. Hoćeš, evo ti diamond. To, evo ti to. Eto, pošto si nikakva, thanks. Nije problem, šta ti je, devojko, nije problem, mislim. Vi glupaču, brš. Da li ima opasnih? Ima, to sam ja. Šalim se malo, de čoveče, daj da pobedim. Ti mi pomažeš, i čuo? Bri, carries mi, ajmo Bri da vidimo koliko imaš vinova. Bože. To, kjeraču moj. Idemo. Mislim da si mrtav, brate. Nisam teo, šta ću? Uđi u tu lavu, okupaj. Što me pogodi kroz ovo? Uleći tu, kupaj se malo to. Vidi koji grupnjak! To je to, ajde 6v1, ajmo. Situations 6v1. Ćao Mico, evo ti, uzmi to, ubit će te likovi. Drži to, skupljaj. Hvala, ne boli nju, čila ona. Čila, šta je briga. Zdravo. Kako je? Misi, aj penji se gore, aj penji se, pustit ću te, poštedet ću te. Sad je nešto rekao, ali neću. Ružno je. Mislim, kako kome, ako me neko kapira. Idemo mi ovdje. Dobre. Ima li koga još ovdje? Pobio sam sve crvene, to je dobro. Penja se lik, ode. Pobeže mi, ode mi kamikaze gore. Dobre. Plavi koji kampuje, Luksi ponovo 77, to je to. To je to, Luksi moj, brate moj. Dođi. Pa ne hakuješ ti, druže, nisam se uopšte zaleteo na tebe. Ja ne znam što rašam. Što rašam, bože, što? Ovo je nevjerovatno. Koji sam bakšus da me haker na kraju ubije, jebem ti civot. Joj, bože, vidi ko nas ubije. Ne mogu više. Ne mogu. Aj jeboja majko, vidi. Crko mi Bri. Ne može, moram da upalim ventilator, nasekiru sam se, ne mogu više. Ne može. Ok ljudi, počinje Bridges i mislim da ću da budem malo tiši, ja se izvinjam. Ne može više, ovo je 4. pokušaj, 5. mislim, na kakve ja gluposti više umiram, ubije me haker, upadnem u vodu, tačno upadnem tamo gde ne treba,
lik me pipne, ja crknem i tako. Dobro, idemo dalje. Mislim, ne ljutim se ja, ali glupo mi je što ne mogu... Gubim dosta vremena ovako, mislim, ono. Ne gubim, ali... Gubim, kako da vam objasnim. Go for red first, Levistras. Okej. Just stick together, this is my fourth time to record. Da li se piše for, RTH? Ne, neću da kažem to. Gdje je ovdje likuša, ja ne vjerujem. Mrtav si. Ćao dole. Mrtav si ti. Jedan je gore. Ova ženska mi je posljednja nada, znači mora sa mnom da ide i to je to, drugačije neću moći. Ne mogu, znači moram budem bar full diamond da bi išao sam. A ovi kako su tekla nija pojma nemam. Neću ići centar da me neko ne spiči, uvijek mi se tako desi. Plavi. Nisam siguran, ali mislim da hakuje lik. Ne seri! Ne zajebavaj, dolazi vamo, vraći se, moraš da se vratiš. Moraš da se vratiš, druže. Vidi ga koliko gepla. A daj. Tako. Hoćemo mi to pobediti napokon. Ti. Da li ćete vam uše bre jela. Te mislim šta reći je. Ajmo mi dole. Oj. Pa gdje ste bre Mića Maju? Gdje si? GG. Mislim da je to bilo fino na kraju. Da li sam snimao? Jesam, hvala Bogu, znači ne bi se čudio i da nisam snimao. Tako da ljudi, ja se nadam da ste uživali, ako jeste, ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu.